pa da, to je za nas idealno, pošto ja mislim da ćemo imati, ja nemam problem, ja to je samo onaj poslednji deo, nešto što treba još odradimo. A dobro, ja znam, ja sve znam, tako da nešto nije problem, ja sam najmanji komentujem u čoveku, znači da ovaj, a ti pa za ebe to vam postane kušao dve nedelje, onda ću vidjeti svakog spot skupštine u Kragujevcu, jo? Onda ću ti potražiti, ja dobim naša
Thank you.